come and get it. Yo, what up, ADC brothers? Dobrodošli ljudi u još jednu epizodu Ark Survival Evolved. Ovo nam je ljudi druga epizoda, prvu epizodu ste mnogo zgotivili, tako da hvala vam puno na tome, snimamo dalje. Epizode su ekstra, znači igrica je ekstra i mnogo mi je drago što ste vi podržali da je igramo. Kao što vidite, noć prva je skoro pa prošla. I vjerujte mi ljudi, malo prije sam ušao u igricu, samo ne vidim kakvo je stanje i desilo se nešto jako, jako čudno. Joj, Strina mi ulazi u sobu dok ja snimam. Hvala Strina. Inače, dobio sam milk od Strine, evo, veliki pozdrav za moju Strinu. Idemo dalje. Nama nezadljene goste, ali šta nas radi? You primitive torch broken. Aj, pukla mi torč, znači možemo da je popravimo ovako, mi smo nju naučili kako se krafta, tako da kad pukne, možemo da je popravimo. Uglavnom, evo ga, prva noć je prošla, sada smo, znači, spremni za novi dan, nova nafaka na ADC ostrvu dinosaura. Kao što vidite, ovdje sve mnogo lijepo izgleda, igrica je onako baš lijepo optimizovana. I ljudi, samo da jedno malo jede ovog mesa, ok, da imamo koliko smo gladni, da provjerimo to u našem inventariju. Imamo food 77, znači mogu bi ja komotno da jedem još, ajde još dvoje da pojedemo, da imamo koliko će nam sad food narast. I ljudi, kao što vidite, vode nemamo baš previše, šalim se, treba nam još 8% vode, ali to mi sada ne moramo da radimo. Ajde ljudi, nadam se da ste spremni da vam jedno pokaže šta se to desilo malo prije kad sam ušao u epizodu. Vama to vjerovatno neće biti toliko zanimljivo, međutim meni je bilo ono what the fuck, čovječe. Čekaj, stani ba. You are cold, you should find some white person. Deba, kažem da mi je hladno. What? Ne seri, vidi nestalo, brate dragi. A de, koje je sranje, kog sam bio uzbuđen. Oooo, čuj muzike. Kako sam bio uzbuđen ljudi, aj jes vina muzika, ok, ovdje imamo neke frame dropove. Jel to ovdje? A ne, kako sam bio uzbuđen da vam pokažem. Ubio sam ljudi dinosaura. Prvog pravog dinosaura sam ubio, Dilo, jel, ja mislim da se oni tako zovu, čekaj da nije ovdje negdje bliže. Brate, ali nevjerovatno je ljudi kako sam ga ubio. Uzeo sam ovo jedno koplje, kao što vidite imam 4 koplja. I šta se desilo, ja sam krenuo ovam, on je krenuo na mene. I onda sam uzeo koplje i bukvalno je mrak bio. You defecated, evo ga jedno se posrao. Bukvalno je mrak bio, jedva sam uopšte vidio išta pred sobom. I bum, brate, zabio sam u koplje među oči. I on je tu ležao, nisam htio da ga pokupim, niti da mu šta radim. Htio sam da vam to pokažem. Međutim, kao što vidite, igrica je odlučila malo da sere Eri. Ok, ja mislim da smo mi opremljeni sad onako poprilično dobro. Nemam pojma zašto mi malo laguje, nije malo malo više. Tako da, ona, idemo mi konačno da krenemo sa epizodom, da radimo nešto korisno. Ok, dan je svanuo. Mnogo toga ste mi rekli da radim u ovoj epizodi, tačnije mnogo ste mi dobri savjeta rekli. Hvala vam puno na tome. Idemo mi ljudi, level up is available. Ok, nemam pojma zašto mi daje level up. Rekli ste mi da buildam staminu. Idemo ljudi, šta ćemo sljedeće naučiti da pravimo? Imamo 8 engrama. Ovo ovdje rijet, slabo se vidi šta je u stvari. Ok, mogu ovako da vidim. Šta je ovo? Hide sleeping bag. This hide sleeping bag acts as a single use respawn point only usable by you. Ok, to mi treba ljudi. To će nam biti spawn point. Znači kad ovo napravimo jednom, moći ćemo se tu vraćati uvijek. Idemo dalje. Ovo je slingshot that deals damage from far after... Require stone to fire, okej, to je pračka, jel tako, ali što ne mogu ovo da napravim? Što ne mogu ovo da napravim? Require engram, touch door frame. Zašto ne mogu ovo da napravim? A je, pa treba 6, ja imam 5, joj jeda dragi, nema veze, potrošit ćemo za nešto drugo. Šta bismo još ljudi mogli da napravimo? Neću cipele, u stvari mogli bismo ovo, a ne mogu. Ne znam šta da napravim, jebom majku, gloves. Gloves mi ne trebaju sad za sve, pošto imam oružje. Ne znam eto šta da radim, touch door frame. Čekajte, jao, šta da radiš, jedo sad. Ovo je sve po 6 bodova, ništa, idemo iz početka, onako lijepo, polako da učimo engrame. Ovaj 3, ostala su nam još 2, tako da sad za sad ne možemo ništa da napravimo. Ok ljudi, rekli ste mi isto tako da ne mogu koristiti, to jeste kad bacim nešto na zemlju, ono se zadrži 2 minuta. I to je pisalo, ali jedno nije gledao. Baterija mi je slaba, nadam se da se neće ugasti. Znači kad nešto bacim na zemlju mogu ga držati samo 2 minuta i poslije 2 minuta nestane. Tako da u ovoj epizodi danas bukvalno mi moramo ljudi da napredujemo. Tako da skupljat ćemo resurse, normalno, a dok to budemo radili naravno
kao i u starim vremenima, pričat ćemo neke smiješne priče, pričat ćemo neke doživljaje, događaje iz jednog života. Inače, ljudi, kao što ste primijetili u zadnje vrijeme, Edo, nije samo Edo, dosta youtubera slabije snimaju. Vi ste vjerojatno mislili da kad završi škola, kad završi znači, obaveze na fakultetima i tako tim stvarima, iako to me nisu završile, da ćemo mi imati vremena za snimanje, da ćemo moći da snimamo svaki dan i ono, jedva ste čekali to. Iskreno da vam kažem, ja sam jedva čekao, međutim čekaj da pređem u ovaj, ovako. Iskreno da vam kažem, ja sam to jedva čekao, međutim ljudi, kad vi malo skontate, jebi ga, ba svi se sad provode ljudi, svi idu ba na bazene, svi hoće brati da idu na more. Ovo mi se automatski samo zaustavlja snimati, nemam pojma šta mu se dešava. Hoću da vam kažem da trenutno svi hodaju brate po odmorima, trenutno svi zajebaju se. Encumbered, drop some inventory weight in order to move. Ok, moram nešto pojest ili da bacim, ali bolje je da pojedem pošto imam. Rekste mi da ne jedem neke od ovih, nemam pojma koje ne smijem jesti. Narkoberry seed. Mislim da ove narkoberi ne smijem da jedem. Pola njih mi je kako da, evo vidite, spoiler meat, njega moram dropat, drop item. Idemo dalje, majoberi, ja mislim da njih mogu isto da jedem. Ok, hrana mi je skoro pa puna, ali oni ne daju nešto puno hrane. Ok, daj da ovo obučem, ba. To obuci. Stani, šta ja trebam još dole? Gdje mi je... Ovo malo baguje. Ok, šta ja mogu još tu da bacim ili da iskoristim? Rex Stomped Glasses. What the fuck? Šta sa njima? Zašto one služe? Welcome to Ark. Ali dobro, to je ono početno sranje. Ok, idemo još ovo. Ne možemo više, pojeli smo sve. Ja mislim da smo sada, ok. Pošto imamo baš dosta drva, ajmo drva staviti ovamo u... Vidiš što, ne mogu sad kretat se. Bolje nam je bilo da stavimo drva ovamo u ovaj vrag ovdje, vidite. Tako da ćemo uštediti nešto prostora u inventoriju. Možemo staviti bukvalno sva drva. Ok, kao što vidite, stavili smo, čekaj, to mi ne treba. To ovamo prebaci i daj prebaci još drva van tamo. Šta je ovo, ne mogu više, a? Vidi ovo, ne mogu više. Ne može, pa to je to sve što sam mogao staviti, ovamo stavio sam. Ovo će ovdje ljudi dropat, zato što mi to ne treba, realno. Transfer all items, gdje ću i transferat? Gdje da ih transferujem? Ovamo, jel? Nemoguće, brate. Nema veze, ja mislim da sam sad za sad dobar. Idemo mi ljudi dalje da radimo naše zadatke ovdje po ostru. Bukvalno sada, na početku, ne znam koliko će vam ovo biti zanimljivo, zato što jednostavno tako moramo da se razvijemo. Ovako dobijamo dosta experience-a. Hajde da ovo sklonimo, da pokupimo ovo odavde stvari, vidite. Moramo kupiti sebi ove hrane, pošto ne smijem dozvoliti da dođe noć, da ja nemam šta da jedim. Moram nabrati sebi ovog fibera, pošto on bukvalno za sve treba. Hajde, brate, jedi to. Ali ove bobice, one nisu uopšte nešto previše hranjive, međutim, dobro dođu, ono, obuo sam se na nešto. Korisne su, brate, onako kad nemate baš ništa da jedete, razumijete? Tako da, a svakako ja ne znam šta je tu moguće pojesti ili ne. Tako da idemo, brate, ovako sve polako da kupimo i kao što vidite... Šta se žali ovaj frajer, nešto ga muči. Kao što vidite, već smo se onako dosta nakupili i ovo ostrvo je sad za sad dosta onako čisto. Ajde samo još malo ovo kamenje ovamo da poberem. Bilo mi je mnogo žao ljudi na početku epizode, htio sam da vam pokažem kako izgleda to što je Edo ubio onog dinosaura. Tako da, neću više da vas smaram s ovim sranjima. Idemo mi ovdje ostaviti, šta još, čekaj, biže odavde. Šta bismo mi mogli ovdje još ostaviti, čekaj, inventory items. Ne znam kako da ove stvari koje mi ne trebaju. Šta je ovo, frajer? Water, čovječe! Treba mi water, stani, čovječe. 5. Aj, pa što mi ne kažete, ljudi, ba. Treba vode, čovjeku. You are cold. Ajde, jedi, da se napio. Čekaj, vidim koliko mu sad treba vode. Ok, imamo vode 99, to je to. Vidim, ja, frajer se nešto žali. Imamo 4 spira. Točnije, nemamo spira. Engram spear. What the fuck se dešava? Flint, treba nam flinta da bismo napravili spear. A ne znam sad šta znači ovo ovamo meso. Valjda meso će brzo da istekne, tako da morat ćemo da ga pojedemo. Idemo nabrat sebi flinta, pošto nam flint treba da bismo napravili sebi spirove. Ajde, 1, 2, daj mi još, jebote, razbi ovoliki kamen, dobi 2 flinta. Ok, ovdje smo dobili malo više. To je to. Evo ga, sad možemo da pravimo spear. What the fuck? Aha. Vidio ovo, nisam skonto. Znači, kad nam se nešto pravi,
kad nam se nešto pravi, poslije toga, znači, moramo onako sporije da trčimo. Da, ljudi, prije nego što odemo da fajtamo se sa zvijerima, da, to ćemo danas da odradimo, moramo... Šta mi se ovo javlja? Moramo da sebi postavimo ovaj vrag, vidite. Ne, floating, to ćemo kasnije napraviti. Šta nam treba za ovo? Hajda! Treba nam hajda, a da bismo hajda napravili, moramo ubijati one ptice ili dinosaure, ja mislim, ne znam tačno. Tako da, ajde prvo da ubijamo malo one ptice, pošto njih uopšte nije teško ubiti, a već su dinosauri onako dosta zajebani. Tako da sa njima nema zajebancije. Ima li ptica kakvi? Eno ga, jedna se opet postrobo. Jebote, samo sere more postrobo. Inače, ne mogu sa svakim da se fajtam, ljudi, pošto su neki dinosauri dosta opasni. Eno ga, Fujistone. Jao, njega ćemo mora pripitomit, čoveče. E, moram da gledam gdje hodam, ljudi, pošto je miran budi, čoveče. Vidio, ovaj me će napast, čoveče. Ne, sere, će ovo mene napast, jer on uopšte... Wild female carbonieri. On je level 3, hoćemo ga ubit, ljudi. Ja ne znam da li njega uopšte mogu ubiti. Ajde da probamo. Headshot. What the fuck, okej. Okej, zajebao sam se. Okej, zajebao sam se, kao što vidite, njega već ne mogu ubit. Vidite gdje sam mu zabio koplje. Ajde, napravi se, pa. Daj, uoko, uoko. Vidi ovo, ne mogu ga ubit, bog te. Dva kopljeta sam napravio. What the fuck, nemam više flinta. Nemam flinta, fucking flinta, nemam, čoveče. Trebam, okej, sad sam se, ljudi, zajebao. Sad je već zajebano. Jebote, moja baterija. Treba mi flint, daj mi flint, ne stone. Flint, flint, tako. Hajde, pravi flint. Jel ono vodi što li je umro? What the fuck, vidi, čoveča, što baca, koliko te trebam puta pogoditi? Hajde, bagađa ga. Jebote, daj me, seri. Ubit će me ovaj. Ubit će me materijen. Čoveče, koliko sam ga puta udario, ne možeš ga ubit materijen. Zabio sam u 6 ovih vragova. Pazi ovo. A jebote, ne seri, čoveče. Okej, ljudi, sad već imamo problema. Mora jedno da bježi. What the fuck, jebote. Zabio sam u 6 ovih kopiji u čelo i Freja nije umro. Daj mi flinta, potroši sve puta. Okej, de, pravi se. Šta mi sad fali? Jel me prati on uopšte? Čekaj, zašto mi fali za ovo? Aje, treba meni drva, treba mi fibera. Nemam ni drva ni fibera. Okej, ali dobro je što me sad, hvala Bogu. What the fuck? Kako ne prati jedine, zajebo se. Zajebo se. Treba mi fiber, gdje ono fiber? Šta je fiber uopšte? Fiber je ovo, jel tako? Nije, jeste. Okej. Aj, što je brz, bog te, odkad su kornjače tako brze materijete. Okej, ljudi, kao što vidite, Ede je planirao da uradi nešto danas vrlo korisno. Međutim, omeo nas je Fujison. Jebo, majku, nekad sam Fuji je volio, čuvo i čoveče, a vidi me sad. Šta da radim, mnogo sam loš. Daj da uzmem odavde drva. Daj da uzmem drva, čoveče. V, izlazi, malo sam se zbunio, šta da se radi. Pa vidi ko me ganja, ljudi, vidite grdosije. Ne, srušće mi ovo. Ne, seri. Zašto je ovako, you are encumberen, okej. A daj, umri više, jebote. A daj, čoveče, ne možeš ga ubit, mate, niđe vese, jebote. Ali sam se zajebo, jebote. Da li ga mogu možda sjetirom? Ne mogu ja njega ubit, ljudi. Okej, ubit će on mene, hoće materijen. Okej, ubit će on mene. I kao što vidite, ja sam preopterećen, ne mogu da trčim. Jeboga, Fuji, što sam se uopšte zakinuo sa njim, jeboga, mutvak. Daj da jede malo ovi. Joj, mentor, ubit će me, frajer. You system. Bježi! Glupane. Oh my god, daj da jedem 7. Ne imam 7, pa šta mi onda prikazuje vam onda spojila? Jebo, to mene ne prestaje pratit, čoveč, ili ja njem mogu sakrit se, jebote. A daj, ode mi epizoda u pizdu materno, ne znam šta da radim, ljudi. Imam sada problem, ne mogu mu pobjeć nikako, šta da radim sad. Niti imam kakvog, a što sam se uopšte fajtio, šta je ovo igrice, bolan, šta baguješ toliko? Mnogo sam težak, moram nešto da pojedem, what the fuck. Čekajte, izgubio sam se sad. A daj mi inventory, ne znam što mi ulazi ovam uopšte. Čekajte da ovo pojedem sve, pošto sam mnogo težak. Moram se riješiti ovih stvari. Okej, aj, fuck, još 4. Dosta. Bježi sad. Jel me prati i sad? Jesmo ga se riješili? Okej. Riješili smo se. Udali. Riješili smo ga se. On je ure crko. Ne znam da li da ga napad... Ja sad ne znam da li je on... Ured umro, pošto je, vidite, mnogo je težak, frajer, valjda će odustati od mene. Hajde, budalo, pa ne možeš na Rusiju, čoveče, šta ti je, ba, kućeš? Šta ćeš?
Vidiš, bila nas vide crko. Ove narkoberi, sa njima moram nešto da uradim. Vidite, ovaj narkoberi seed. Aha. Aha, ima dosta razlike u njima. Okej, okay. Ajde da pojedemo još malo to nešto. Šta da radimo s ovim amberi? Ajde, nema veze, njih ćemo jest. Ujebote, koliko meni treba hrane, čoveče. A ove narkoberi ne smijem da jedem, okej. Okay. Okej, okay. Kao što vidite, odustaje od mene, super. Hvala Bogu. Dobro smo, ej. Samo još da dođe još neki level. Okej, okay, ne treba mi. What the fuck? Okej, okay, igrice. Okej, okay, kao što vidite, igrica malo laguje, ali nema veze. Moram ljudi sebi definitivno napraviti neko malo bolje oružje. Pošto vidite, ovako ne može više. Jebote, samo jedan flint dobi. Ku će on matrijeti? Gle ovo kud ode, gle ovo matrijeti. A, kao što vidite, ne znam da li smo u stvari istražili pračku. Šta mi treba za onaj krevet? Za krevet mi treba, čekaj, samo da vidimo. Bilo bi dobro, treba mi hajda i fibera. Sad mi ga je malo žao, jebi ga, nisam trebao možda da ga udaram. Ali nema veze, pa što je se suprostali u meni? Pa ne možeš bola na jedu, viš da je čovjek Rusija. Šta meni treba za ove jebene spirove, brate, stalno i trošim fiber. Joj, ovog fibera nikad dosta. Čekajte da sklonim ovo. Okej, okay, moram fibera nakupiti. Gdje je fiber? Je li ovo fiber? Ajde, daj, to, sine. Okej, okay, ajde sad. Šta sad neće, materijeti? O, zašto se neće sjebeni ovaj kraftat, materijeti? Jao, hoćeš mi objasniti, igrice. Fiber, 12 fibera troši, jesi normalan čoveče, ba. Edir, jedan stone. Ove stonove, isto tako, ljudi, napišite mi dole u komentar. Da li ja mogu napraviti neko ko skladište gdje mogu ostaviti sve ove stvari? Pošto je nemoguće, ljudi, sad da ja ovo sve nosim sa sobom uvijek, razumijete? Nemam pojma, ova igrica dosta baguje. Već sam ekipan na propriet, okej. Daj mi fibera, okej, evo ga, fibera ima dosta. Sada pravimo jedan spear, pravimo drugi, treći, četiri. Napravili smo dva spira, dobre. A dotad, okej. Hajde sada da nađemo nekog koga možemo, brate, ubiti. Ne možemo se fajta sa svakim, jebi ga. Daj nekog manje. What the fuck, ne seri, ne želim sa njim. Hajde, odstupaj se. A težak sam, jel? A jebu ga mutfak. Da, ljudi, napišite mi dole u komentare kako da se riješim svega ovoga, brate. Stone. Dropat ću pola stona, jebi ga. Kako da dropam pola stona? Ne znam ja ništa, drop. Tako. A jebi ga kad sam težak, ja ne mogu stona naći uvijek. Sa njima neću da se fajtam. Treba mi neko onako slab... Ne ti, brate. Možda bi ja njega... Jeste, njega sam ubio, bog te! Nisam njega ubio. Možda njega i mogu ubiti. Hajde da probam njega ubiti, a? A? Ušto mi laguje ovdje, alo družba. A vidite, kad ovako bacim jedan spear, mogu ga opet ufat. Bilo bi dobro kad bi ja njega u srce! Okej, okay, zajebo sam se. Dobro je, pobježe, buh. Dobro je, pobježe, ne zna se ko će od koga bježat. E, druže, da znaš koliko je mene tebe strah. Vratio bi se po mene automatski. Gle ono, jedno ptica neka. Gle ono, dinosaura tamo koliko ima. Ne znam zašto frame dropa, vjerovatno zato što odavde nisam nikad hodao pa mi učitava mapu. Bilo bi dobro da nađem neke one ptice, aj opet sam se posrao. Gle onog tamo dinosaura koliki je, materijeti. E, oni su već opasni, njih moramo pripitomiti. A da bismo pripitomili neku životinju, moramo naći pračku, pa pračkom onda gađati, jebi ga, onda će valjda tako moći. Kao što vidite, trenutno ovdje nema nikog jednoga Fuji onaj tamo, ali sa njim se nećemo petljati, pošto ste vidjeli da je jak. You are dehydrated. Evo ga, sad ćemo ovdje u vodu da hidratišemo se. Ajde, jesam sad dobar. Kao što vidite, kad očitava neke nove dijelove mape, moram je ovako malo štopat, s tobom se neću fajtat, ne brini se ništa, ti me ne zanimaš. Ti me ne zanimaš, druže, ja ovamo sada s drugim ljudima imam posla. Jebote, koliko sam se udalio. Inače, moja kućica je tu negdje, a ja odavde hodam, ne bi našao neku... Gdje su one ptice, no, okej, brate. You are tired, stop moving for a moment, okej. Hajde, dođi sebi, jes glup, jebote, čovjek. Gdje si ti toliki biceps, a jesam ga nabil do jarane moju 16. Nemam jom ni ptica, njih je bilo skroz lako ubiti, od njih se može dobiti hajda, dobro. I kad bismo napravili krevet, ekstra. A duša. A dusa, ti mi trebaš, čekaj. A, smo dobili hajda, jedan hajd smo dobili. Ne seri, jedan hajd. Evo još, okej, duse. Duse moje male, duse moje. Lezi dole, okej, treba. Ovo je dodo, okej, 3, 4 hajda, to je to. To je to, od da ikada ubijem. Češ mi trebati. Što je ovo? You killed dodo. A, crkla mi je sjekira, moramo tako... novu pravi šta da sradi. Kao što vidite, oružje vam može crknuti, što je dobro u biti. Logično, to se dešava i u stvarnom životu. Okej, okay, ja mislim da sada imamo sve da napravimo ovo.
imamo vraga, treba nam još hajda, jebate život, gdje će nas toliki haj, čoveče, gdje su ptićurne? Ja ne znam, neki dinosauri su pitomi, neki nisu, većina ih jeste. Tako da ja to ne znam iskreno, ljudi, vjerojatno ću to morati sam da skontajem u igri. Džaba što ćete mi vi pisati, što ja te dinosaure ne znam po imenima. Već sad sam mnogo daleko od ostrava, nadam se da se neće izgubiti. I jebi ga, sad mi što pa pošto se očita je mapa dalje. Tako da nadam se da neće biti problema. Da li ja mogu hide, na primjer, dobiti iz nečega drugog? Da li to uvijek moraju biti ove ptice, odnosno dinosauri? Da li ga mogu dobiti iz... ne znam. A de, ne mogu sa njima da se fightam, čoveče, samo... What the fuck is this, man? Gle koliki su! Gle koliki je dinosaur, čovječe! What the fuck! Jebote, ovo je najveći dinosaur, ja mislim, u igrici. Jebote, ljudi, ja mislim da smo našli najvećeg dinosaura u igrici, buh te. Koliki je, čovječe, ja mislim kad bi on mene jednom dala mi da bi ja bio na nebesima. You are hot, moramo malo da se okupamo ovdje. Čovječe, gle koliki je, ali sam baš daleko otišao od kuće, valjda se znanim radi. Ali ja mislim da on mene i ne pri... Okej, ovo govno je opasno, ali sam ja njega ubio. Okej, zapeo sam se, jebem li te, mutva. Nadam se da me neće napasti sad. Okej, ja sam njega, ljudi, jednom ubio. Znate kad sam pričao na početku epizode da sam ga ubio? Jeste, ajde ustaj budalo. To je taj, idemo ga još jednom ubiti. What the fuck? Šta je ovo? Šta je ovo, jebem li ti državu, šta je ovo? Aj, pljunuo me, jebote, nije to taj, mislio sam da je to taj. Hajde, evo još malo, okej. Nije to taj, ljudi. Mislio sam da je to taj, međutim nije, ali vidi, on sad stoji, brate. Moram se njega čuvati, čekaj da uzem flinta. Nije više spirova, šta mi treba za spira, uvijek spir mi fali da na... Hajde, ja mislim da ga možemo mi ubiti sjekirom, brate, pošto on... A, zaglavio se dusa! Ne! Okej. What the fuck, man? Hajde, ubij se. Slomio mi! Kost mi slomio, jebo mati! Ali on je se zaglavio, ljudi, daj mi! Šta mi treba da bi napravio? Šta mi sad fali? Jao, čoveče, treba mi... Fibera. Fibera mi jebenog treba uvijek. Jao, gdje ću njega naći? Evo ovdje, ovo je fiber, ali tako? Dva, ajme daj još fibera, čoveče. Daj, hajde. Fibera mi daj, aj, uvijek mi fali njega, jeboga fiber. On je se, ljudi, kao što ste vidjeli, zaglavio tu negdje. Tako da njega ne bi trebalo biti problem ubiti, samo da mi imamo fibera, da možemo napraviti što više ovih vragova. Okej, ja mislim da sad imamo jednu. Moramo ga potrefiti onako lijepo. Odi vamo. Odi vamo. Prvo ćemo ga probati sad ovako ubiti. Ne jebote, imate. Ajde, ubij ga, jebote. Okej, ubili smo ga. To je to. Fuck you, motherfucker. To je to. Mrš. To je to, aj, što mi je drago. What the fuck? What the fuck me sad napalo? What the fuck? Ko me je sad napao? Oh, naježio sam se. Level up. Okej. Vraćavam se po njega. Aha. Iza ovama je još jedan, jeli? Ne znam kome je napao. Daj mi raw meat. Ne, dobio sam raw meata. Od njega nisam dobio nikakvi ovih govana. Jebote, slomio sam nešto, ljudi. Engram points. Čekajte, šta ćemo sad uzeti? Staminu imamo. Health, daj mi health, brate. E sad, šta smo ono rekli uzeti malo prije? Ovo su gloves, oni mi ne trebaju. Ovo je simple bed. Reći mi... Čekaj. Finomija saddle, šta da ja uzmem, ljudi? Spark powder, blood extraction. Šta meni sad treba? Imam 10. Sad, čekaj, šta smo... E, to mi treba, pračka! Tako, pračku smo napravili. To mi treba, ljudi, iskreno. Thatch roof, to ne. Daj mi nešto, brate. Daj mi nešto što će mi biti korisno. Okej, storage book, a ne. Storage book, okej, skupljamo sad pare za storage book. Kao što ste vidjeli, sad sam skonto. Vjerojatno u taj storage book možemo da stavimo naše stvari koje nam ne trebaju. Okej, dusa, i ti si zapeo. Jel i ti možeš bacat? Ti si mene udario, ha? Ne. Okej. Jedi govna, majmune.
Eto ti budalo, nemoj se sa mnom fajtat. Daj mi hajda, to, to je to, to je to. Mislim da sad imamo dovoljno hajda, čekaj, mi možemo sad napraviti. A šta mi fali sad? Hajd, 20, fali mi još 5 hajda. Koga ću sad naći za 5 hajda, jeboga, hajd. I šta mi još treba? Šta mi još treba, ne to, fali mi fibera. Dobro, fiber nije problem, nego hajd je problem, ljudi, nemam hajda, jeboga. A ovaj mene vjerojatno i ne vidi, uj, ovaj je opasan ovama. Nemam životinja, ne znam, uj, koliki je frajer, jebote, ne može se kretat lik uopšte. Evo, sad moram ovakve traštove, koji su zapeli, ljudi. E, njih je onako lako ubit, kao što ste vidjeli, samo se onako malo udaljim. Ovako će jedno, brat stvari sebi dok dođem do tamo. Okej, okay, ovaj me frajer ne zanima, trenutno bježim od njega. Usto mi je drago, baš super epizoda, volim kad ubijam. Kao što vidite, malo zabada, prolazim bukvalno, vidiš ovo ovamo. You are starving, bok te, daj da jedem, stani. Svakako da se malo oslobodim. Mayoberry, mislim da njih mogu jesti. Mogu. Stimberry, okej. Okay. Jebote što se brzo izgladni, ali to je zato što ne jedem meso. Hajde daj, jel meni ovo išta. Okej, okay, Tinoberry, koliko imam sad hrane? Gle što mi malo hrane daje, čovječe. Sad mi je zalagalo upravo. Ne, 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 iskuliraj me, čovječe. Relax, man, iskuliraj me, rekao sam. Jebote život, bježi od njih, jedo. Čekaj, treba da se smakne. Umrijet ću od gladi, jebem u mutvak. Hit to harvest, daj mi ovi, joj, moram skuhat meso. Vraćamo se mi našoj kući, ljudi, ne znam da li ćemo uspjeti napraviti krevet, nije ni bitno, vraćamo se kući. Joj, bit će mnogo zajebana, jebem u mutvak, šta da se radi? Nemoj mi na craftable. Use item, koliko imamo food, okej, okay, imamo fooda, okej, okay, imamo. Neću da jedem meso ovako neskuhano, kad ga skuham, onda ćemo ga jest. Vraćamo se ovamo kući, možda mi bude, možda mi se pojavi neka ptica tamo. Više ovaj fuđi, njega neću dirat pošto je on mnogo opasan. Jel ima još koja ptica ovdje? Treba mi jebeni hajd. 5 još hajda mi treba, brate, koliko malo se hajda. Molim vas, recite mi ljudi, ako postoji neki drugi način da uberem hajd, meni bi to bilo mnogo korisno. Ok, sad će mi ovdje biti hladno, logično. Hajde, brže plivaj, budalo. Kako je spor, frajer, ej. Vjerovatno sam spustio malo facecam više, ali nije ni bitno. Hajde, izađi više. A što smara, evo te, sporo materijem. Vjerovatno mu teško, a? Ok, you are cold, evo te čovječe, mani si. Jel došla neka ptica možda na ostrvo? Koliko tamo ima oni... A jebi ga, ne mogu im popamtiti imena, neću da se provaljujem, neću da im govorim. Uglavnom, dinos... Evo ptica, to je to! To je to, bravo majster! Moći ćemo sada... What the fuck, ne trebaš mi ti, relax! Relax čoveče, aj odjebi ba! You are tired? Ne, ne. Odjebi čoveče, trebaju mi ptice, ti mi ne trebaš. Iskulirana. Ajde ba, ubije, bok te, okej. Okay. Evo ga, hajda sam dobio od nje, super. Imamo još jednu, daj mi ti tri hajda. Daj mi tri hajda. Daj mi hajda, to, bra, šest hajda mi. Jebo, majko, ne znam šta da radim sa njim. Ne znam šta da radim sa njim, da li ja njega mogu ubiti. Hoće li mene napast? Hoće li mene napast? Neću da te diram ako ti mene neće. Hoćeš li? Neće on mene dirat, dusa mala. Okej, okay, ljudi, pravimo naš prvi krevet. Ja mislim da sada imam sve, nema fiber, jebeni fiber nema. Hajde, daj jedo, uber fibera. Hajde, daj mi fibera ovdje. Fibera mi daj čovječe, šta je fib? Ne mogu nikad fiber potrefi, gdje je fiber? Ovo je fibra, a? Fibera mi da, vidi furke, dajte mi fiber čovječe, jeste evo ga ovdje. Ali dobio sam malo, samo malo. Ok, 17, to je to, to je to. Evo ga sada, hajde konačno krevet da napravim. Hoće me ovaj napast materiti. Hajde vidim, hoće me napast. A neće, dusa. Možda meni hoće pomoć. Ma ja, lagano će on reći da ti smetam, samo ti prođi. Uglavnom me neće napast, to je super, hajde da napravimo krevet naš. Hajde krevet naš, konačno da napravimo craft item. Ok, ljudi. Naš prvi krevet u igrici, mnogo mi je drago, uspjeli smo danas nešto da napravimo, daj da skuham ovo meso, brate. Ajde, access inventory, okej, okay. Okej, okay, ono je tamo napravljeno, daj to i daj drva, brate. Ajde, light fire, nek mi se to ispeče pošto mi treba. I ajde, krevet više konačno da postavimo, brate, smorilo me više. 8. Evo ga, 8. Jel ga možemo tu staviti? Čekaj, fino da ga stavimo. Aj, brate, dragi, ovdje redim creation, hold for more options.
Ok, pick up sleeping bag, rename, fast travel, drop items. Oh, sad možemo da travelujemo, buh te. Aj, cool čovječe, možemo da travelujemo preko ovoga, ne znam, malo mi pišite u komentare. Aj, cool, to je to, možemo da ga renameamo, nećemo, pick up sleeping bag, to možemo da pokupimo, ali nećemo da radimo, to vraćamo i opet tu. Evo je, može sad ovdje. Uglavnom ljudi, sad ćemo se uvijek ovdje spavnat. Svaki sljedeći put kad umremo ovdje ćemo se spavnat, što je super stvar. Znači nećemo morati da hodamo okolo. Tako da što se tiče ove epizode, evo ga i noć pada, Edo je super zadovoljan. Vama hvala puno što ste gledali još jednu epizodu Ark Survival Evolda. Imam koliko engrama? 4. Neću ništa da, neću da iskorišćavam. Čekaj, ja mogu to napraviti čovječe, šta mi fali? Čekajte da i ovo napravimo. Ej, fali meni dosta toga fajbera, fali mi guda. Tako da u sljedećoj epizodi vjerovatno ćemo probati pitoniti neku životinu. Napišite mi vaše savjete dole u komentare. Ako ste gledali epizodu kraja, obavezno ostavite like, napišite neki komentar. Edo vam cijeli puno i vidimo sljedeću epizodu. Ali tada, stay positive, love and peace. Arif.